Luka, ovde smo u Teniskom savezu Srbije, u Teniskom centru Novak i pripremaš se za nastup na Winter Cups, je li tako? Tako je. A sad, to je intervju vodim u ponedeljak, a krećete u Bugarsku, tako u sredu. U sredu. Ako možeš za naše posetioce da kažeš koji je naš sastav i tako, šta se očekuje i kako ti se čini ova priprema. Imali smo danas pre trening u 11, imao sam sa Stefanom, a sutra imamo dva treninga i dolazi Hamed isto i u sredu krećemo u Winter za Bugarsku. Vi ste, boga mi, baš jaka reprezentacija, šta ti ovako, čemu se nadaš? Pa ja nadam se da ćemo proći ovu grupu, tako da. Onda finalni je beše za 7-8 dana. Jeste, od 13. do 15. Gde je posjetio? U Liverpoolu. Francusko. E, dobro, da, posle ćemo se dotaći Francuskoj, onda si i na svom terenu nekako. Yes. Čestitam ti stvarno na sjajnoj godini. Ti si nedavno osvojio dvoransko prvenstvo do 16 godina, eto, a prošle godine do 14 godina. Tako. S tim što si ti ulazna godina 2004. godište, eto, ko ne zna da je to zaista, zaista veliki uspeh. Pa sad, ako možeš malo da se prisjetiš koji su to najveći uspesi prošle godine za tebe? Pa, imao sam par uspešnih dublova, 3 ili 4 osvojena, jedno finale na prvoj kategoriji. I imao sam polu... To je sve tenis Europe, ili tako? Sve tenis Europe, da. Imao sam polu finale evropskog u singlu. To sam predao zbog povrede kuka. I osvojio sam dva državna do 14. Pa, da. Naloli. Da. Svaka čast. Pa. E sad, što se tiče dubla, video sam da stvarno imaš do velikih uspeha u dublu prošle godine i to sve sa različitim protivnicima, pa sa različitim saigračima. Pa, jel voliš da igraš dublu? Pa, ja se zanimljivo je kad vas ima više na terenu, tako da ona svakom turniru se prijavim. Da izlaziš na mrežu i to, ne plašiš se? Pa ne, uvek ono, praktikom to. Ma da, video sam i na dvoranskom igraš. Mislim, uglavnom sa osnovnom liniji, ali... Jeste, izađem par puta nekako. Vežbaš, da. Yes. Dobro, ono, ja sam gledao možda pri kraju, kad u prvim kolima si verovatno više izlazio. Da. E, dobro. E sad, samo da se vratimo još na prošlu godinu, da li ima nešto za čime, recimo, žališ da je moglo i bolje... Pa ima, na primjer, ova evropska, to sam morao da predam zbog povrede kuka. Finale bi da, bilo... Polufinale, prvi set protiv ovog Francuza. 2-0 je bilo za mene i onda sam se povredio i posle u drugom setu sam morao da predam. Da. Tako, jedino je to. Baš teta. E sad, reci mi, znam da treniraš u Francuskoj, tako. Pa ako možeš za naše čitaoce da objasniš gde treniraš i tako, kako to sve je. To je na obalu, tamo u Francuskoj, blizu Nice, u Kanu. To je jug. Jeste, na jugu. Na 15 km od Kana, tamo imam trenera, jednog zove se Olivier, trenira je Danila Petrovića iz Srbije, naše, Martona Fućevića, predsednik Bilje 15. Znači, uslovi su dobri. Ja sam video i na društvenim mrežama da si bio i u Akademiji Muratoglu. Jeste, mesec i pol dana tamo sam bio, radio. I kako izgleda uopšte u kampu, recimo, taj tvoj neki radni dan, kako je? Pa naporno, ono, imate oko 6 sati treninga ukupno, 2 sata ujutru tenis, posle odmor za ručak, posle imate kondiciju sat vremena i posle 3 sata opet tenis. Da, to je šljaka, je li tako? I šljaka i beton. I šljaka i beton. E, dobro. A u Srbiji kad dođeš, je li to... gde treniraš najviše? Treniram ovde na Novaku, u ovom centru. Dolazim za turnire kad ima neki ITF ili neki tenis Euro. I dođem ovde. Da, ako, isto reprezentacija. Da. E sad, reci mi, kakvi su ti planovi za ovu godinu? Za sad plan je da sledeći mesec igram, trebalo bi, 2 Alžira, ITF grade 4 i grade 5. I trebalo bi da igramo ovde Suboticu i onaj Niš, isto ITF. To je tamo na proleće? Da, na proleće. Dobro. Znači ITF ćeš uglavnom? Jeste, neću igrati uopšte 16. Znači tenis Europe više ne? Ne. Dobro. E,
I sad, poslednje pitanje se odnosi na tvoje teniske snove. Koji je tvoj? Imaš li neki teniski san? Pa za sad mi je da uđem u top 100, sad, kad bude, ako budem ušao, onda top 10 ciljam i to je to. Eto, želim ti da se ostvare svi tvoji snovi i pratit ćemo kako napreduje. Hvala. Hvala ti.